1, 2, 3. Ja! Dođi. Pozdrav svima i dobrodošli u Counter Strike izbrisane scene. Sjećate li se ove igrice? Klasik. Kad priđeš do zid tačno vidiš kockice, što znači da je cijela igrica sastavljena ručno u kockicama. Dok bi se napravilo ovo remek delo. I ajde da krenemo. Nev game. Easy, medium, hard. Igrat ćemo na medium. Ja mislim da je to pošteno. I krećemo. U helikopter se nalazimo. Prilazimo na drop point. I odmah nas ruše. Znači srušili su nas pre nego što smo sleteli. Što znači da smo sleteli brže nego što smo planirali. Kršilo. Counter Strike Condition 0. I krećemo. Izgleda da su ovdje smo se srušili. I sad nam je cilj da pobegnemo odavde. Odmah nas napadaju. Što se ne dešava u svakoj igrici. Gledaj što me uplaši. Što se ne dešava u svakoj igrici da nas napadnu od početka. Gledaj ovog što su nam ubili. Svi su mi znači umrli, samo sam ja preživeo. Ovom čak i na glavu pao helikopter. Šta se dešava? A to je sad moji bombarduju. Valjda su to moji. Da stavim prigušivač da nas ne čuju. Tako im prilazimo u glavu. A gdje mi je ovaj pobego? Jesi ovdje? Evo ga. Gdje kaže alo momak? Dođi vamo. Gdje ćeš? Bomba. Snajper. Sadli. Valjda ne može kroz ovo. Koliko ti metka treba? Bitno, pobili smo ih sve. Idemo dalje. Health. Nije mi nešto bio potreban. Idemo ovdje. Ne bre. Što mi baci bombu, to je sigurno vamo. Da uzmem ja nož tebe da sad. Ja! Dođi. Ja! Da napunim pušku. Imam osjećaj da ih ovdje... Ne bre! Ima gomila. Izgleda da nema nikog. Šta je ovo? Kroz zid. Wallhack. Ne mogu. To je sigurno jedan. Ja! Oho. Beži. Ima li još? Nema nikog. Ali ima metkovi. Ja nemam uopšte metkovi više. Ja moram da štedim. Ove kutije da polomim. Dobre, sad me napun. Dobio sam nešto. Neku minu. Treba minu da postavim negdje. Health, cijelo opakovanje uze. Neka eksplozija. To sam ja mogu da budem. Da sam došao ranije, ja bi mogu to da budem. Šta ti hoćeš? Nož na nož, 1 na 1. Ja! Headshot, ohoho. Fino. Health, pun. Idemo kroz ovaj smoke kao ninja. Kako možete da me pucate kad me ne vidite? Vidiš da sam u dim. Ne vidite me. Imaju wallhack. Šta imamo? Evo ovdje sad treba da postavimo ovu minu. I da raznesemo. Fire the hole! Bum. Puni metkovi, health mi ne treba. Imamo snajpera. U glavu, headshot. Ko puca? Gdje ga se sakrio? Assassin's Creed. O da. Ja.
Fino bar mi daje metkove, ne moram da štedim. Malo pre sam se uplašio. Šta vam radim? Možda bi trebalo da skinem ovaj prigušivač. Da neprijatelj čuje moju pušku. Da ulivam strah u kosti. Šta ćeš ti? Bombu baci. Može li njega? Može li međusobno? Ne može. Dođi. Ja! Sve ću da vas pokojem. Sve do zadnjeg. Ja! Ajde. Headshot. Dođi. Moc! Promaši. Dođi. 40 health, još se igraj. Sedi dole. Ti nisi ni smeo nožem na mene. Health, to. Municija, fino. Edo ga pogodim. Nož na nož. Ja! Dođi. Mrtvi ste svi, profesionalno. Evo ovo, snajper. A ovaj bi trebalo pažljiv da bude malo s ovim. On može mene da ubije. I kako ti nisi umro, gledaj koliko si blizu bio. Ej, bombu da bace kao dimnu bombu. Da zavaraju tragove šta su napravili. Ovo sigurno nisu smeli da polome. Mitraljez. Kukavica. Dođi. Džabe ti taj mitraljez. Ko je? U glavu me pogodi. Ima li ovdje nešto? Nema ništa, ima vrata. Mitraljez. Evo ga neko. Misli da ga nisam čuo. Ja! U što volim u glavu kad ga pogodim. Ali ne mogu svaki put. Iz nekog razloga. Imam sad bombe. I to 3 komada. Ups. Sad ćete da vidite. Bum! Šta je ovo? Šrafovi. To od ove teroriste, nema šanse da je to od bombu. Izgleda kad ratujem sa teroristima treba da otvorim mehaničarsku radnju. To bi moglo lanac da se napravi. Da kažu da je majstor i težak posao, ali nikad nisam razmišljao toliko. Ne. Sad ćemo da se igramo. Ajde. Ima vas malo, mnogo. Mnogo vas ima. Ali ja sam pametniji. Gotovi ste svi. Ima li još nekog? Nema nikog. Gde da vratim na pušku? Nož. Za malo ti da ne survivuješ taj mes. Ček, imam pušku. Mitraljez, sad će biti lom. Imam i health. Uzeo sam sav gear koji mi treba. Da li ovo predstavljaju ove slike? Kao decu prave u vojnike sigurno. Ajde idem. Bi fi pre nego ceo grad da nas napadne. Ovdje zabranjeno za beskućnike. Mora da su im dosadili oni na ulicu što prilaze za Crveni krst. Sad će biti. 1, 2, 3. Ja! Dođi. Sve. Umri. Ima li još? Sve sam izubio. Sve do zadnjeg. Ne da mi ga ubiješ. Pa pucaj. Majmune, batija. Snajp, da uznem health. A opet celo sam mu sakupio. Što me plašiš? Ovo ko horror igricu da igram, a ne akcijonu. Ček da napunim. A ti možeš malo da pripaziš. Možeš. Kakav refleks ko mačka. U glavu i tebe. Ima li još? Ovdje ih ima sigurno. Ima ih gomila ovdje. Nema niko. Ovaj AVP ima.
hold this position. The evac point should be one street over. A nemoguće da ga nisi video. Za malo tu... Vidi ga parkour što radi. Još se zatvori. Dobro, neću da idem gore. Kamikaza, kamikaza. 1, 2, 3, bam. Umri. Što me nervira kad hoću da ga upucam, on mene bije i ne mogu da ne nišam. 38 damage. Ček, imam health. Imam, da. Imam još. Da, bit će im žao što su se zakačili sa nama. Slažem se u potpunosti sa vama, kolega. A što nemaš ti prednjo, ne 6? Ti ideš, a ja tebe da čuvam. Šta kažeš na to? Šta će sad biti? Neće mu biti lepo. Ja. Opet šrafovi, kažem ja, mehaničar treba da budem. Ajde, da te vim. Pum! Ovo kritikal. 8 health. Ovo nije bilo pametno. Taman da kažem da sam baš čelik. Ali, izgleda da nisam baš čelik. Sad mora oprezni. Ne da me... Ajde. Izleteći. Jao, a možda ih ovdje ima. Če umrem li se? Umro si. Ček, vidim health. Municija. Evo ga i drugo. Idemo dalje. 33 health i dalje. Malo je bolje, ali i dalje treba i health. Vidim. Dođite. Leti, easy. Gdje ćeš ti na mene? Sad opušteno, 58 health imam. Stani bre da tu... Stani. Gledaj ga. Stani bre, gledaj. Šta radi? Da me ponizi ovako. Gdje ste se sakrili? A bijem ga u glavu, ga pucam i kao promaš. To je to. Imam health da se napunim. Armor. Municija. To. Šta mi kaže? Da idem sad po snajperistu. A ti ideš li sa mnom? Ne da ostaneš ovdje nego sa mnom biš. Ne to. Sad ja da idem, a ti ovdje da čekaš. Šta čuvaš? Ne? Ma secure, nema nikoga. Ja sam osecurao. Nego se zajebavaš, lenjav si. Ja da završavam sav posao. Gdje što imaju kandilo kao, to jest vatro. Vidimo opasno. Za bombu. Ajde. Zakasnila reakcija. Gledaj ovo, ovaj me i ne vidi. Nož na nož. Ja! Ovaj izgubljen nešto. Tog su zaposlili teroristi preko biro. Idemo dalje. Evo ga naš, treba da ga spasimo. Ne brini se ništa kolega, ja ću te spasiti. Nemoj da me psuješ. Nego se smiri. A ova vrata kao drugačija od ostala. Gdje se kriješ tekara? Ček, imam nešto. Da ga napunim. Dobio sam digal, ja mislim, koliko vidim. Ovo je drugačiji zvuk. I to je jači. 1 metak treba da polomim kutiju. Na pušku mi trebaju 2. Ali me zveknu. Ajde ti, dođi sljedeći. Jao, šta vam radim. Idemo dalje. Ko puca? Šta se desi, ko ti dozvolu dade? Ima li nekog? Sigurno su ovdje. Sad nožem. 1, 2, 3. Ja! Oho! Ne, nisam to htio. Kakav refleks, bijem bre dobro, nema šta. A ovaj je sad na mašinku.
Mašinka protiv nož, ko će da pobedi? 1, 2, 3, ja! Aha! Prevario sam te. Ajde da te vidim, pucaj još, ajde pucaj. Op, op, op. Ne možeš ništa. Sad, kako se osjećaš poniženo, glupo ili... A? Jel možeš da pucaš? Prevario sam te ponovo. Gde pucaš, gde pucaš? Glupane. Glupane. Pogodi me. Dosta si se glupirao. Jel ovdje... Gde ćeš bre, gde ćeš? Ovo nisu metkovi zadigal. Se nahelujem malo. Evo ga, spasio sam. Thanks. Next time we're out on the town, the tab's on me. Naravno da je na tebi, nemoj nikad meni, ne i sljedeći put, nego od uvek, jer sam ti spasio, dužan si mi doživotno. Gde pobeže? Snajper na Digal. I Digal pobeđuje. Ideš li? Gledaj ga. Ajde. Right. Ajde. Glupane. Zato su ti zarobili. To si glup. Jer... Što me zajebavaš? Ajde. Ima li još? Ima li još neko? Nema niko. No way. I'm not going any further. A što si bre rešil da me zajebavaš? Ajde. Okay. Mnogo li sam skrenuo? Naglo. Pa si izgubljen. Mora da te pazim. Ko dete neko. A možda mi pomogneš malo. Stomak te boli, ne boli te ruka, znaš? 2 metka. Ima li da ubijem nekoga sa ova 2 zadnja metka? Jao, savršeno ubistvo. Nema ti da prođeš ovamo, jel da? Nema. Nisam ni sumnjao. Idemo dole, približavamo se kraju. Nemoj sad da mi umreš na kraj. Nećeš, a? Nema nikog, nema nikog. To je to, spašen si. Kako se osjećaš? Osjećaš li se uzbuđeno? Sad ćeš pričati ovo unucima. Mission successful. To je to. To je to za danas. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao.